Naša Australija. U vikend izdanju Vesti pročitajte. Zapad žuri da reši pitanje Kosova i Metohije. Prognani Srbi tvrde da im Hrvatska duguje 30 milijardi evra. Najava obilnih padavina na istoku i jugoistoku Australije. Pixi zna sastav Srbije za Katar. Centralna svečanost povodom pola veka manastira Novi Kalenić u Viktoriji. I još mnogo toga. Potražite vesti u svim većim novinarnicama širom Australije.